će dobijemo ratne dnevnice, tu nema dileme. Znači, pušteno je preko 20 sudskih tužbi u Srbiji i dobili smo svi 20 diskriminaciju. Znači, više nema dileme. Država je izgubila po meni. Znači, ovo je kraj, ja? Možda radi šta hoće, ali ona je izgubila spor. Dokada smo diskriminisani. I mi hoćemo isto kao što je bilo u jugu Srbije. Hoćemo isto novca kao što je bilo tamo. I tu nema dileme. Šta je veći problem? Po meni je veći problem zakon. Država je i dalje jedina Srbija u svijetu koja nema zakon. Nema zakon o svojim braniteljima otadžbine. Znači, mi koji smo ovu državu stvorili nemamo zakon. Da nije nas, ne bilo države, ne bilo ministarstva, ne bilo ništa. Međutim, gospodin Vulin, kao da je Bogom dan, on neće da taj zakon usvoji. On kaže, dok sam ja, zakona neće biti. Ja se pitam ko je on. Danas smo ovdje pokazali, hoću samo da znate jednu stvar. U Srbiji je veliko umiranje raka. Ogroman broj boraca umro od raka, pogotovo koji su bili na Kosovu i Metohiji. Po nekom mom mišljenju, oko 20% ratnih veterana je već umrlo. Znači, mi više nema šta da čekamo. Ako čekamo i dalje, sutra za koji dan će biti neko od nas ovdje. Znači, ja vas molim svi redom ovdje da dignemo glave, da krenemo u borbu za naša prava. Više nema čekanja. Sad ćemo da podijelimo, snimite molim da vidi Srbija koliko je ljudi. Znači, gledajte, ovo su ljudi samo koji su naši prijatelji, saborci, drugari, koji su iz Rakovice umrli. A zamislite koliko je u Srbiji veterana umrlo. To je strašno, o tome niko ništa ne priča. Ko se krije, ko zmije noge, razumijete? Je naša dužnost da to javnost Srbije pokaže. Sad ću da podijelim ugovore za ratne dnevnice. Šta je jako bitno i važno? Danas će dobiti svako od vas ugovor. To je dokaz da ste predali za ratne dnevnice. I znate ranije šta je bilo. Damo, znate, potpišemo tamo nekom i ne znam ko su dali. Tako. Nažalost, to je danas u Srbiji isto se dešavalo ponovo. Mnogi su sa nekim kombijama špatali po Srbiji i skupljali neke razne te ovlašćenja i onda zovu mene, kaže, Mile, gde sam ja? Znam, gde si čoveče? Pa kaže, bio neki crveni plavi kombi. Znači, nemam pojma. Znači, jedan haos u Srbiji. Postavlja se pitanje ko su ti ljudi? Ko su ti ljudi? Da vam kažem i to su ljudi iz države. To su plaćenici, šta je njima cilj? Da skupe ta ovlašćenja, da bace sutra u kontejner, zbog čega jer ističe januar ističe rok i onda šta sada? Nema vas nigde i šta kraj, tako. Znate, znači mi smo se potrudili da svako od vas dobije overen ugovor i to vam je dokaz da ste predali u ovoj kući za ratne dnevnice. Ja bih vas sve pozdravio. Živela Srbija! Živeli srpski ratni veterani! Ako treba da izađemo na ulicu, ponovo da blokiramo.